Prošao sam Nicu, Kan. Da ne zapadnem posle neka gužva, ovo ono, idem sad da se istuširam. Napred 45-icu, imam 8 sati vožnje, sve ukupno, jutro sam krenuo u 5. Bio sam tamo negde između Venecije i Verone. I super ide sve. A nema čime Španije. Cijela ta priča, to sve mora da ide onako kako treba. Još jedno 2 sata ću da vozim, 2,5 koliko imam. Da stignem do Marseja, bilo bi ekstra. I onda ujutru da ga temperam u 8, idemo na doručak, sve jako. Pre nego što nastavimo video, hoću vam pokažem jednu aplikaciju koja će vam dobro doći ukoliko kupujete polovno vozilo i da vas neko ne bi zeznuo. Idemo da vidimo o čemu se radi. U pitanju aplikacija Car Vertical koja vam daje sve moguće informacije najbitnije pri kupovini vozila. Ovde imamo BMW 3 2008, dizel je u pitanju i vidimo da nije bio kraden, kilometraža je vraćena, papiri su u redu i imamo neka oštećenja. Kad spustimo dole vidjet ćemo slike gde se vide oštećenja na braniku, ali pozadi sa strane slike su skroz korektne, međutim kad spustimo još dole vidjet ćemo 2019. kilometražu koja je zabeležena 298.000, da bi 2020. spala na 215. 2021. 237.000. Još kad spustimo dole vidjet ćemo gde je sve udaran i šta je sve prekriveno, znači imamo zabeležene situacije 2009. godine u Belgiji, 2015. godine u Belgiji, 2020. u Srbiji i 2021. u Srbiji. Ovde vidimo procenu štete, znači od 60 do 180 hiljada, od 360 do 600 hiljada. I čisto da ne biste preplatili svoje vozilo, znači imate link u opisu ovog videa, aplikacija Car Vertical, putem broja šasije proverite vaše vozilo, imate 30% popusta na promo kod Šareni Vatra, braćo. Koliko sam ja razumao Miletu, on je ovde negde bio parkiran, da li unutra ili napolje ovde, ali ovde na ovaj stup mu se popao batica i uzeo šorc. Tako da znate svašta nam se desi. Brat moj napaćen i najjači. Kako on samo iskren, kako on lepo, to je sve ispriča. Jedva čekam da ga vidim, idemo zajedno za Španiju. Ali nema, prošli put sam ja zaglavio u Francusku i onda smo izgubili ritam, znači svaki put kad se on vraća, ja idem i sve tako. Evo ga restoran, ne uzmem ove osigurače da im dobro. A ovde mi je špedicija odmah tu. Samo moram se vratim tamo da lupim pečat. Čekam sad ovde da se pojavi čovek da mi samo lupi pečat. A šta se ovde dešavalo ranije? Pošto sam parkiran na onom velikom parkingu tamo koji nije ograđen, znači možete da uđete na njega kad hoćete i to sve, a ovaj je zatvoren, ovde otvara se tek od 8. I ranije, na primjer, bude tamo 500 kamiona i svi onda ujutru u 8, ovde nagradno bude kolona tamo, izgubite 2 sata bukvalno i svi pokrenu svoje arbajte i to sve. Mora dođu ovde da bi dobili pečat i da bi išli u špediciju i da parkiraju ovde. Međutim, sad je to pravilo pomereno, ja sam parkirao tamo, a došao sam peške ovde i sad kad mi lupi pečat, odmah idem u špediciju tamo i posle gasiram. To je dobra stvar, zato što ovde koliko može stane ovde kamiona, 50, a tamo bude još 200 kamiona, 300, otko znam. I napravi se onda velika gužva. Tempirate da budete ovde u 8 sati, da predam papire taman da doručkam dok se završi i to je to. Normalno, što jednostavno kad može komplikovano, sad su opet promenili, znači prošli put kad sam bio, ja stao tamo u red i vidim svi dolaze peške i sad mi kaže ovaj kolega, kaže ne, sad su promenili, vratili su na staro. Prvo što je umesto 8 došao u pola 9. Jaj, vrate, slatki. Ma nema veze, mislim. Tamo da stanem, sva sreća pa je utorak, pa nema toliko gužve, to neće znam da bude 500 kamiona. Kako
kako me oduševio jedan kolega, sad pogledajte molim vas ovo. Ponao je strunjaču, ponao je sve moguće tegove, trake one, trenira, radi sklekove, pogledajte kakav kralj, znači ovo nema nigde. Eno ga tamo. Pogledajte kako gruva čovjek, svaka mu čast. Lupio mi je mrtvi pečat, evo parkirao sam se tamo, sad idem u špediciju, sad je 9 sati. Ova firma je specifična dosta, sva sreća pa sam ovdje već jednom bio pa znam, zato što bi se opet zeznuo, jer u nalogu piše samo mesto, znači nema adrese i broja. Prošli put sam zvao kolegu, on mi je dao jednu adresu koja je odavde 5 km i kad sam otišao tamo oni su me prosledili da dođem ovdje. I zato sad znam, znači došao sam na pamet ovdje, 99% je isti, kako se zove, istovar. Evo ovdje ovako. Ovdje sam snimao video na rampi Scania R500. Ono je interijer unutra. Ovako. I brzinski je trebalo bi za bukvalno 15-20 minuta da sam ovdje. I onda idem za Saragosu i tamo sam bio. To je to. Sada idem malo naprijed, pošto moram vrata da otvorim. Gotov istovar, 15 do 4. Idemo za Saragosu, jako vatrice. Taman imam arbajta do 7, imam 216 km, tako da lagano stižem. Dobro jutro, braćo. Evo, ustao sam, sad je 10 do 8. Mamurno jutro.
idealno za spavanje, ali mora da se radi. Ostavio sam da se loftira malo, ne bi trebalo da imam problema, znači na utovaru. Sad ću to. Doduše sad nisam vozio Henke, vozio sam samo ove ambalaže. I uvek kad možete izaberete da idete s ove strane puta nego tamo na ulicu da izlazite pošto je mračno, ne daj Bože neko da vas udari. I fluorescentni prsluk koji ja sad nisam poneo, nosite sa sobom. Ja sam video na recenziji da li postoji gori zvuk na zemaljskoj kugli od ovoga. Samo onim komentarima u recenziji jedna devojka napisala kao rade od 6 ovo ono, međutim ja sam navikao kroz ovaj posao nekako da se uvek radi od 8. Zašto se radi od 8? Zato što ne treba previše žuriti, znaš, sad im ja u 6 i dalje je mnogo mračno, a sad polako sviće pa će da bude za 15-20 minuta okej. Ali ti kad dođeš čoveku na rampu i da rade od 6, ono, da mu dođeš na rampu i da odmah kreneš da ga smaraš, znaš, utovar, znaš, velika je verovatnoća da će onda ti kaže dođi u 8, razumeš? I ako je spremna roba i ako nije spremna roba, znaš, daj da popijemo kafu čovječ ujutru, da se razbudimo. Tako da imao sam dosta tih nekih iskustava, jurim u 6, da dođem ovo ono, pokrenem arbajte, tamo on me vrati, moram u rikvert, izgubim posle parking mesto, pa onda odem pa me nema 2 sata pa mora se vratim pa... A u stvari te samo slažu ili nešto, redko kad, on jedno kad sam vozio kombi možda pa ajde neka privatna firma, dođem ujutro, daj jednu paletu brzinski da idem i to je to. Ali za šleper sad ti ujutro dođeš čovjeku u 6 da te on tovari. Ne znam, evo, ne znam kakve su vaše iskustva, ali bolje meni sigurica u 8, znači pokrenuo sam, došao sam u 8, ako neće da me primi nešto, onda brate, nije realna priča. A evo vidite u 8 sati pa je još mrak. Kiša pada, čekam ovo da završim i na carinu idem odavde 20-30 km. Nastavljamo putovanje. Tu je jedan kolega sa mnom, pa ćemo vidjeti da li će hteti da snimamo posle malo kamion. Vozi crnu Scaniju V8 650 konja. Top priča, iz Čačka. Evo sad je 11:30, utovario sam, idem na carinu. Imam do tamo 32 km. I posle toga požar. Evo ga kolega iz Čačka sa V8-icom. Ozbiljni su ovi Čačani, nema šta. Gdje ću ja da ga uglavim. Evo nas ljudi u Saragosi ovdje. Mora da vas snimamo. Koja formija u vrži? A? Čekaj da vidim. To je to, pogledaj ovo. Sve je zaštićeno, znači... Brutalno izgleda. Sad se ga neće ti malo glupno boba. Unutra da imam kakvi gleda. Sav je u koži, baš sam primetio malo pre kad sam ušao, evo ovdje ima oznaka ova V8. Kožna su sedišta, brutalna. Jedino što je kamion crni i kaže da se baš mnogo greje, sad letio kad su bile vrućine. Ali pogledajte ovo.
ovaj dodatak, znači kože ovde, ovde i sve ovo košta 7-8.000 eura. Zavese su isto dosta skupe, znači ovo je, ovo je neka prevrnuta koža. Sve ostalo je slično, to je to. Malo su bacili ovaj detalj drveni na volan, ali sve u suštini, znači koliko para toko muzike, sve je to dopreme. Znate i sami sad vam kažem. Ali da je lep, lep je, nema šta. Svaka čast, nisam znao bre da su Čačani bre ovako jaki, šta je ovo bre, šta se radi ovo? Respekt, znači pozdrav za ceo Čačak. Eto, mala reklama od brata. Oh. Ne čuje se sad od hladnjače, da ne palimo bez veze. Ja sam skroman dečko, daj ti meni skandžu. Daj mi kanđu, da sam siguran, da nemam o čemu da brinem. Stavi mi dobre gume i ništa se ne sekiraj. Michelin nove. Moj brat. Sestra, šta god. Idemo da stavimo kanđu. I da se malo pozabavimo, da prebršim kabinu malo. Ajde, sta, pametuješ tu sad. To je to, nema gde ni s jedne, s druge strane. Brunda ova hladnjača, da vam ne zamara mozak više. Uspavao sam nekih sat vremena, kada me tramvaj udario bajke. Najgore osjećaj, majke mi. Pauza. I nastavljam dalje, idem da vidim šta se dešava, da li ima sjede nešto. Ala bruj, ova hladnjača, znači nije realno. Spavam pošto mu bruji, ja rekao idem sad. Jebi ga, taman je krenuo izađe iz kamiona da mi ugasi hladnjak. Pa sam ga navato brzinski. Ja sam ljudi stvarno zahvalan na svemu u životu i na hrani, stvarno ne postoji loša hrana na ovom svetu, međutim postoje ocene za hranu. Ovo, nema ocenu bukvalno. Jednostavno nije realno danas šta se služi sve po restoranima. Samo svinjetinu imaju, a meni svinjsko meso ošto ne odgovara, ali sam morao nešto pojedem zato što moram da se otreznim, malo nekako sam malaksao kad ne jedem cijel dan, što je normalno. Ali definitivno morao sam napraviti neki plan što se ishrane tiče. Bez veze, bacim 15 eura, pojao sam 3 zaloga, ja samo čisto da ima nešto da mi vari stomak i da se nešto dešava, evo 48 minuta.
u svakoj porciji obavezno znači pomfrit. Treba to izbjegavati da se jede sve. Nije realno. Sad da vam kažem, braćo moja napaćena, kad mi radimo od jutra do mraka i onda nekad stvarno ono, nemaš snage ništa ni da spremaš, čak ni da uzmeš iz frižidera hladno, sad nešto toplo da staviš u usta ono, i gas. Šta da se radi, nastavljam. Jako, sad sam trenutno na, čini mi se, C25, tako nešto, i treba da se tamo uključim na sedmicu prema Hunkeri, vamo i prema Francuskoj. Dobri stari parking, plaćeni, bez IRS, nema ljudi, znači volim samo luksuz, ostalo mi još 11 minuta, to je to od mene za danas. Doktorski čekam jednog kolegu da dođe ovde da nešto pokupi. Evo taman da vam pokažem da vidite kakav je ulazak ovde. Ajde pojas, znači vezan sam bio 10 sati danas. Ako imate ovaj Eurovag aparat, ovaj za putarine, ne morate ništa da brinete, znači samo uđete, uzmete karticu i kad budete izlazili ne morate ništa ni da platite ništa, ono će da skine sa ovog aparata. Valjda ima mesta, vidim da je krcato to. E, ovo je luksus, brate. Hvala, zaslužio sam. A ovaj kolega će dođe sa ceradom, zato smo i odlučili ovde. Mislim, ovo nam je jedini parking sad, da bi mogli realno. On sa ceradom ne sam se zezao toliko, a meni neće niko da me smara, ali njega mogu da mu isekom ceradu i te fore. E ovde, odmah desno su vam sve hladnjače. Samo ja da vidim kako da se uglavim negde. Sad nešto mi ne ide, rikvert, nešto sam umoran. Gde da stanem? Nema šanse sad u rikvert, umoran sam. Znači, haos. Da ne bi nekom polupao retrovizor, bolje ja da uđem na siguricu. Uvek vam kažem, znači sigurica. Ja sad znam da ne mogu da idem u rikvert, znači nema šanse. To je to, bolje da priznate sami sebi nego da se pravite pametni. A ujutru kad se ja probudim, kad budem doručkovo ovde, kao gospodin čovek, kad se budem istuširao, prespreman kad budem seo u skandžu, e onda ćemo da vidimo, znači nešto ćemo moći sigurno. A sad, kad sam donji, predajem se, nema šta. Ovako da ga zabodem ja ovde i od mene dosta. Zaključimo. Kraj. Francuska. Toliko od mene. Vidimo se, braćo, hvala na gledanju, nemojte zaboraviti da lajkujete video i gledamo se uskoro.